Dobar dan majstori moji, dobrodošli u Zonu alata, ja sam Gagi. Evo danas ćemo da odradimo recenziju jedne ugaone brusilice, u pitanju je Bosch Professional GVS 18V-11S. Kod Boscha, naravno, GVS oznaka za brusilicu, 18V i 18V, jel tako? I ova ovde oznaka -11 znači da je ekvivalent ugaonoj brusilici koja radi na mrežni napon od 1100 W, a ovo slovo S na kraju znači da ima regulaciju broja obrtaja. Baš zbog toga sam se ja i odlučio da vam prikažem ovu brusilicu jer smatram da je jako interesantna stvar. Radili smo recenziju GVS 18V-8, ona je ekvivalent brusilici od 800 W. Ova je malo jača, ovo je 1100 W, ali mi se jako dopalo nešto na njoj, a to ću vam reći kasnije u videu. Evo, raspakovao sam mašinu i ono što vam dolazi uz nju je, naravno, brusilica, dolazi vam štitnik sa ovim ovde dodatkom za sečenje, sa štitnikom za sečenje, dolazi nam ručka bočna. Sad, ono što odmah možemo da primetimo u odnosu na 18V-8 je da uz 18V-11S dolazi premium ručka sa sistemom za redukciju vibracija. Dolazi nam jedan ključ za otpuštanje stezne matice, dolazi nam uputstvo za upotrebu i dolazi nam stezna matica koja je već u ovom trenutku, jel tako, na mašini. Ono što treba znamo još od specifikacija je da ova mašina nosi disk od 125 mm i kao što smo rekli da ima regulaciju broja obrtaja. Ja ću u ovoj recenziji koristiti X-Lock pribor u većini slučajeva. Ono što treba znate da bez problema kada naiđete na X-Lock pribor možete da ga kupite i da ga stavite na mašinu koja ima M14 običan standardni navoj za brusilicu, jel tako? U većini slučajeva će to odgovarati, čak i na samom reznom alatu imate ovde X-Lock pa štiklirano, pa M14 Fi 22,23 isto štiklirano. Znači da može da se koristi i na običnim brusilicama i na X-Lock brusilicama. Prva stvar koju ja primećujem kod ove brusilice je da je telo isto tanko i jako lepo odrađeno, znači jako zgodna da se koristi kao jednoručna brusilica, a to je nešto što je mnogo bitno, imati dobru, jaku brusilicu, a sa druge strane da je zgodna u ruci. Znate već svi koji pratite kanal da ja imam 15-icu Boschovu i ona je dosta onako krupnija. Evo ovde već možete vidjeti koja je razlika između 18-15 i 18-11. Znači 18-15 dosta je šira u ovom ovde delu, vidite. Znači i samim tim je malkice nezgodnija za ruku. Ja sam se navikao s njom, mada uglavnom radim sa dve ruke, ali znači na njoj ok ide hvat ovako, međutim ova je i laganija i daleko okretnija u odnosu na ovu moju 18-15 koja je inače babaroga, jel? Ono što mi se isto dopada, što je već standardno kod Boscha, je da ima brzu promenu pozicije štitnika. Pritiskom na ovaj ovde dole taster vi možete da okrenete štitnik na stranu koja vama odgovara ili ukoliko je potrebno i da ga uklonite sa mašine. Vrlo se lako skida i vrlo se lako montira na mašinu, tako da što se mene tiče Bosch je tu pun pogodak napravio sa tim sistemom. Rekli smo već da se na mašini nalazi brzostezna matica, ona je ok, u principu blokira se osovina i rukom se odvrne. Ukoliko se desi slučajno da ne možete rukom da odvrnete, zbog toga vam je Bosch i dao ovaj ovde ključ, jel tako? Uzet ćete, podići ćete ovo, blokirat ćete osovinu, stavit ćete ključ ovde u ove dve rupe i odvrnut ćete, jel tako? Ali to su zaista retki trenuci kad će to biti potrebno. Dalje, što se tiče mašine, na prednjoj strani nam je aluminijumska glava reduktora, odnosno kućište reduktora, sa velikim tasterom za blokadu osovine. Nakon toga ovde imamo novu generaciju Bosch prekidača, znači sada će definitivno da se ovi i ovakvi prekidači koriste na svim mašinama i po meni je to odličan izbor jer su se meni pokazali jako lepo i prijatno za rad.
Dalje, gledajući telo mašine, primetit ćete da ni na ovoj mašini nemamo nigde ventilacione otvore na samom telu. Znači imamo ovde izduve, ali znači vazduh se uvlači isključivo sa ovog ovde, ajde da nazovemo repa mašine, gde se nalaze ove mrežice metalne koje se mogu očistiti. Znači uvlači se vazduh ovde, ide kroz ručku, hladi motor, hladi reduktor, izlazi napolje. Tako da minimalno će prašine dospeti do samog motora, što je jako, jako bitna stvar. Naravno, ručka je sa donje i sa gornje strane gumirana, tako da neće biti problema uopšte sa tim. I na glavi reduktora ostavljeni su ovde rogići, tako da mašina može bez problema da se spusti ovako kako treba. Ono što je specifično na ovoj mašini i što se meni mnogo dopada, ponovit ću opet, mnogo dopada, mehanički odabir brzine. Svi sada idu na aplikacije, na tastere, na ne znam ni ja šta. Ljudi, ovo je po meni najbolje rešenje. Znači, mehanički ja lepo odaberem brzinu koju hoću i ne treba mi ni mobilni telefon, ni aplikacija, ni bilo šta drugo. Bravo za Bosch na ovom ovde iskoraku. Znači, konačno se vraćamo na ono što nam je potrebno, a ne što je hype. Sa donje strane prihvat baterije standardno Boschov sa oprugom i sa dva zuba. Ova dva zuba, ko ne zna, služe da za slučaj ako prilikom rada pritisnete taster za oslobađanje baterije slučajno, baterija neće spasti, nego će se zadržati na drugom zubu. Sa druge strane mašine nemamo u principu ništa. Na glavi reduktora postoje dve pozicije za montažu bočne ručke, to je ovde i ovde. Koliko ja vidim da je prečnik bočne ručke standardno 10 mm, standardno već za Bosch da je postavljena ručka pod otvorenim uglom kako bi bilo jako lepo za rad i kako bi se manje umarali. Sve to prati, rekli smo, ova ručka koja ima sistem za smanjivanje vibracija koji zaista radi, za razliku od nekih tamo alata koje smo imali na testu gde samo fore radi. Postoji ovde nešto crveno, dok kod Boscha je to uvek prava stvar. Rekli smo, uz sve ovo dolazi nam štitnik za sečenje, jer ovo je štitnik za brušenje, to da znate, ako ne znate. Štitnik za sečenje izgleda ovako, izrađen je od ove plastike i on se prilično jednostavno montira na mašinu, znači samo to, klikne se i to je to. Uklanja se tako što se samo ovde ovo pritisne i pogura. Evo vidite. Krajnje lagano, sa dva prsta možete da namontirate i da demontirate, a kad je postavljeno na mesto, neće mrdnuti, znači nema šanse. Za test ove mašine ću koristiti Bosch ProCore baterije od 8 Ah. Znači, moja topla preporuka za rad sa brusilicama su ProCore baterije ove osmice, mogu znači 12-ice, ali osmica, znači za brusilicu je baš onako taman, da nije mnogo teška u ruci, a da ima dovoljno snage i da dovoljno traje. Na ovom ovde modelu, kao što možete vidjeti, sve je izrađeno od metala, znači nema plastičnih delova, Bosch se vratio očigledno na aluminijum, i ovde možemo primetiti jednu O-ring gumicu. Ta O-ring gumica ima za ulogu da vam smanji još vibracije štitnika. Znači ona će da ublaži vibracije štitnika, da neće biti nikakvog, što kaže, tandrkanja, narodski rečeno, od strane ove mašine. Sada ćemo da pogledamo i kakva je situacija u reduktoru. Pre nego što rasturimo reduktor, što se tiče luftova, po milioniti put, kakvi luftovi, ljudi, kod Boscha nema toga. I evo ovde samo možemo vidjeti kako vam izgleda unutrašnjost reduktora. Ovde možemo vidjeti da je dovoljno masti stavljeno, sasvim. To mi se dopada i Bosch tu nema greške. Do sad nikad nisam naleteo da je masti ili previše ili premalo. Uvek je to dozirano
baš onako kako treba. Ovdje možemo vidjeti da je ugrađena piksna, da nije igličasti ležaj. Piksne se ugrađuju na mjesta gdje su jako velika opterećenja generalno, međutim može da bude ležaj, može da bude piksna. Ovdje su znači se odlučili za mesingamu piksnu. Možemo vidjeti konusno tanjirasti zupčanik kako je dobro odrađen sa 3 pozicije ovdje za blokadu osovine. Sve u svemu, nikakve zamerke ja ovdje nemam, jako lepo odrađeno i ono što sam isto primetio ovdje na ovom delu, ovdje također možemo vidjeti da imamo jednu zaptivku, tako da neće biti curenja masti iz reduktora čak i kada se mašina jako zagreje. Jer imate mašine koje kad se jako zagreju zna da curi mast iz njih, međutim ovdje to neće biti slučaj i pritom ovdje imamo još jedan metalni dihtung između, tako da Bosch se pobrinuo da sve to bude tip top. Da mi to lepo spakujemo sve nazad. Kada pakujete nazad, vodite računa baš o onom dihtungu o kom sam pričao, da on lepo legne ovdje, pa tek onda ubacujte šrafiće. Hajde izmerimo i broj obrtaja u praznom hodu. Idemo od prve brzine pa redom. Prva brzina. Maksimalni broj obrtaja koji smo dobili je 7762 obrtaja u minuti. Taj rezultat prilično odudara od onoga što je Bosch naveo u specifikaciji, pošto u specifikaciji kaže od 3 do 9000 obrtaja u minuti. Što se tiče nivoa buke, šta god da izmerimo, zaštita za sluh u radu sa brusilicom je neophodna. Znači tu je negde do 85 decibela, što nije strašno dok god ne dodirne materijal. Idemo dalje. Što se tiče balansa, mašina je dobro balansirana u ruci i evo pogledajte sa 8 amper sati baterijom, vidite, ona nju balansira tačno tu gdje je hvat. Znači tako da neće mnogo vam ići ni na zadnju stranu pretezati ni na napred, što značajno smanjuje zamor prilikom rada. Ove metalne mrežice su jako zgodne i lako se čiste. Ja kod mene recimo uzmem, ne skidam ih skroz, nema potrebe, uzmem sa ove strane, samo je otvorim odavde kompresorom, izduvam i to je to i samo uzmem i vratim nazad na mesto i to je to. Vrlo brzo i lako se uradi čišćenje. Hajde izmerimo i masu mašine. Solo mašina sa štitnikom bez baterije i bočne ručke 1609 grama. Kad na to dodamo bočnu ručku, dolazimo na 1815 grama. A masa Procore baterije od 8 amper sati iznosi kilogram okruglo. I evo, majstori moji, izašao sam napolje da uzmemo da vidimo kako ova mašina radi. Idemo prvo sa profilom 2020, pa ćemo ići drugačije, deblje materijale. Rezna ploča namontirana, nova, mašina za sečenje podešena u 6. brzinu, znači maksimalan broj obrtaja, baterija od 8 amper sati 100% napunjena, sveže, tako da to je to. Idemo a radimo, uživajte. Mašinica ovo jako lepo radi, ovo ne osjeća. Mašina ima i opciju da kada ostane uključena, jel tako, ako vam se ispraznila baterija, pa stavite bateriju, neće se ona sama uključiti. Znači morate je isključite i da je aktivirate.
Evo, stavio sam sad disk Bosch Multimaterial da vidimo dasku kako seče. Ovo je znači standardna daska colovača. E sad, ono što sada mogu da primetim, da su ove mrežice nahvatale jako puno ove piljevine od drveta, znači vodite računa kad radite sa drvetom da to povremeno čistite. Evo ovde imam sada pločicu od tvrde keramike, koristit ću Boschov disk za tvrdu keramiku, baterija ProCore, jedna crta fali, znači 4 crtice, broj obrtaja na maksimumu. Da vidimo kako ovo radi. Evo krećemo sa testom brušenja. Stavio sam flap disk granulacije 40 Best for Metal X571. Baterija trenutno na 4 crte, brzina 6. Da vidimo kako Bosch odrađuje brušenje. Naravno, prepodesit ću štitnik. Stiskao sam je i doterao sam je na jednu crtu. Brusilica za brušenje je odlična. Baš je odlična, baš lepo radi, lepo skida, ne da se preopteretiti, znači baš dobro odrađuje posao. Ali imam ja za nju još teži zadatak. E sad, ako ste se zapitali šta je teže od flap diska granulacije 40, to je fiber disk granulacije 36 sa prizma keramičkim zrnima. Znači, to je nešto što je najteže. Idem da iscedim ovu bateriju do kraja pa ću staviti novu da nastavimo. Ova evo malo se oporavila posle napora, sad pokazuje 2 crte, možda uspemo i ovo da završimo s njom. Sada već uspevam mašinu da zaustavim bez problema i treperi mi jedna crtica, pa ću sad promeniti bateriju, staviti punu. Evo nam je puna baterija ProCore od 8 amper sati, a sada ću uzeti, spustit ću broj obrtaja na 4. Da vidimo kako radi na 4. Na 4 radi kao san. Znači bolje radi nego
na šestici jer ne vole ovi abrazivi mnogo veliki broj obrtaja. Da i ovo ovde malo uljudim sad kad sam već tu. Evo i ovde da vidimo ove varove, da očistimo malo, da obrijemo to. Kad već ovako lepo radi mašina, prosto milina raditi s njom. Šta da vam kažem ljudi, mašinica radi kao zvrk jedan, nema zaista nikakvih problema, ništa. Evo ovo sve radimo u 4. brzini sada, bateriju sam i ovu drugu doterao do kraja faktički, tako da idemo unutra da napravimo zaključak vezano za ovu malu bebicu. Majstori moji, bezbednosna funkcija koju vam nisam rekao da ova mašina posjeduje, to je drop control, recimo, kontrola ukoliko ispustite alat. Znači, mašina je, evo vidite, na prekidaču uključena, ali sistem je detektovao da je alat ispao iz ruku i automatski se mašina zaustavila. Potrebno je da je isključite i ponovo uključite da bi ona opet radila. Jako korisna funkcija. Također posjeduje i kickback control, nećemo njega testirati, znači to sprečava povratni udar u slučaju zaglavljivanja ploče i takvih stvari, da znači opet budete što je moguće više bezbedni u radu sa brusilicom, jer brusilica nije ni malo naivna mašina. A sad evo možemo napravimo i zaključak vezano za ovu malu bebicu. Zašto bebica? Zato što ima jako dobre performanse, a jako je vitko telo. Jako je to lepo spakovano, znači maleno je. Jako mi se lepo ponašala u brušenju, znači nisam je uopšte zaustavljao, na 4 smo radili sa fiber diskom granulacije 36 koji je jako težak za rad. Ona se bez problema iznela sa svim tim. U testu iscedio sam znači 2 baterije od 8 amper sati skroz, tako da nema šta tu, nikakve znake slabosti. Nisam je merio temperaturu, nije mi se pregrevala mašina. Ona da se pregrejala, ona bi stala. Međutim, nije se pregrevala, iako je napolju sa trenutno negde oko 30 stepeni. Što se tiče ventilacije, vidjeli ste da ona definitivno ovde agresivno uvlači vazduh i kada se radi sa drvetom, recimo mora se ovo malo češće čisti, ali je dobro zato što su te mrežice guste i neće dozvoliti unutra da se naprave naslage oko motora. Tako da odličan posao je Bosch odradio sa ovim modelom. Ono što se meni super sviđa, što sam vam već rekao, to je kontrola broja obrtaja mehaničkim putem gdje ja mogu bez kliktanja aplikacija i čudesa da to odradim kao na klasičnoj brusilici. Super je što dolazi i ova antivibraciona ručka, ona dosta znači u radu, osjeti se razlika kad brusite recimo da li imate ovakvu ručku ili ne, manje vibracija prenese i kada duže radite manje trnu ruke. Što je svakako bitno jer kroz godine rada to se manifestuje raznim zdravstvenim problemima, a o tome treba razmišljati uvek na vreme. Kao što sam rekao, dobra snaga, dobre performanse, dobro sve, dobra izvedba, vidjeli ste standardno, znači klasičan Boschov alat, nema nikakvih tu zamerki. Jedina zamerka kod mene i od mene ide na to da broj obrtaja bih voleo da je onaj koji je naznačen. Znači, osjeti se u radu prilikom sečenja da je manji broj obrtaja. Ja bih voleo da je to tih 9000 obrtaja koliko je naznačeno, a ne
onoliko koliko smo izmerili, ali dobro, vidjet ćemo, moguće da će u nekoj kasnijoj verziji se i to iskorigovati. U principu, mimo toga, zaista nemam nikakvih zamerki, sve ostalo je Bosch odradio onako kako sam i očekivao od Boscha. Sve u svemu, majstori moji, ako se niste prijavili na kanal, kliknite ovo subscribe ili prijavite se. Ako vam se dopao video, like. Ako nešto još vas zanima vezano za ovu mašinu, slobodno pišite dole u komentarima. Ako imate ovu mašinu, pišite mi iskustva sa njom, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Veliki pozdrav iz Zone alata od vašeg Agija. Ćao!